Javnozdravstvena kampanja Spasi me ima za cilj da se edukuje što veći broj građana o srčanom zastoju, o značaju ranog započinjanja reanimacije i njenom pravilnom izvođenju, kao i o pravilnoj upotrebi AED-a. O javnim časovima i kampanji razgovaramo sa gostima Razglednica, Milicom Vuletić i Nemanjom Angelovskim. Dobroveče i dobrodošli u naše Razglednice. Dobroveče. Dakle, 3 godine traje ova kampanja i ona između ostalog podrazumeva i javne časove. Jedan od javnih časova održan je u subotu, 30. je li tako? Kako je to sve proteklo i kako ste vi zadovoljni odzivom naših sugrađana? Nažalost, taj javni čas nije održan. Ipak u petak treba je biti tada održan, ali nažalost nije, te će se taj datum pomeriti za neki naredni vikend, tako da ćemo tada ipak održati naš javni čas. U ove 3 godine ipak je održano nekoliko javnih časova. Kako su oni izgledali? Pa oni su izgledali tako što su se te naši javni časovi odvijali na mestima širom Novog Sada, na Trgu Slobode, na Tvrđavi, u Promenadi. I mi smo tu postavljali naše punktove gde smo imali lutke koje su se koristile kako bi edukovali ljude za KPR i za KPR bebe. Imali smo Heimlichov zahvat gde se uči izvođenje prve pomoći pri gušenju stranim telom. I tu smo raspoređivali naše volontere i obučavali ljude kako da pruže prvu pomoć. Koliko je do sada naših sugrađana prošlo kroz ovu vrstu obuke? I kakve su uopšte reakcije kada su u kontaktu sa vama? Pa sveukupan broj jeste oko 4.000 do 5.000 na nivou godine. Na nivou godine, tako je. Pošto mi osim tih javnih časova radimo i časove, odnosno edukacije za manje grupe, ciljne grupe, kao što su studenti našeg fakulteta, studenti fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja i druge, naravno, ciljne grupe. I kada se svi ti, da kažem, polaznici saberu, to iznosi oko 4.000 do 5.000 na nivou godine. E sada, ako bismo pričali o uzrastu, koji uzrasti su najrecimo zastupljeniji? Opet zavisi od toga gde smo. Naprimjer, ako smo u Promenadi smo bili, tu je bilo stvarno svih uzrasta. Na Tvrđavi će uglavnom biti mlađih, zato što oni generalno lakše im je da provedu vreme tamo. A sam odziv i reakcije ljudi kada vide da je javni čas u toku, neki su skeptični, stoje sa strane par minuta i gledaju, nisu sigurni da li da priđu. A zašto mislite da je to tako? Mislim da je to neki strah možda ili neka nervoza opet. Ali mi naravno imamo i članove ekipe koji su zaduženi upravo da te ljude pronađu, kažu im o čemu se radi i oni naravno posle toga priđu i budu veseli na kraju kad nauče nešto. Koja su najčešća pitanja naših sugrađana kada su te obuke u pitanju? Pa najčešće pitanje. Za šta su pokazali najviše interesovanja? Pa najviše pitanja smo zapravo imali za KPR bebe. To znači šta? To znači kardiopulmonalna reanimacija kod dece i bebe. Zato što dosta roditelja dolazi, dosta trudnica i one najčešće su zabrinuti za svoju decu, traže neka rešenja, šta ako se neka određena situacija desi. Te smo mi pružili naravno sve odgovore i pokazali im kako se to stvarno radi. Tada ljudi budu zaista srećni, zadovoljni, znaju da imaju neko znanje, a u slučaju da se desi neka nezgoda. A da li zapravo svako od nas može da pomogne nekome u nevolji? Da, svako od nas može da pruži prvu pomoć, jer samo pozivanje službe hitne medicinske pomoći i samo prepoznavanje takvog stanja je dovoljno za neke stvari, ali i reanimacija koju mi izvodimo i o kojoj edukujemo ljude je suština, jer time ne može da se naškodi osobi, može samo da se pomogne. To nije ništa toliko strašno koliko ljudi misle i samim tim ta reanimacija može da spasi život. E, a kako mi sa to da prepoznamo da je baš reanimacija potrebna? Pa to može da bude bilo koji član naše porodice, bilo koja osoba koju vidimo na javnom mestu kada šetamo ili bilo šta drugo. To je najčešće osoba koja može, na primjer, baka, deka da nam se žale da ih boli u grudima, da imaju neki problem tokom dana ili na ulici, samo da vidimo osobu koja izgubi naglo svest i padne ispred nas. Ono što mi treba da uradimo prvo je da prepoznamo da li ta osoba ima poremećaj svesti, odnosno da li je ostala bez svesti i da li postoji disanje. Ukoliko ni jedno ni drugo nisu prisutni, tada treba da započnemo taj KPR. Te osobe mogu da budu blede, da se žale da ih boli u grudima i onda da padnu ili mogu samo odjednom da izgube svest i tako ih zateknemo. Taman, evo, može isto da bude jedan javni čas kako se radi KPR.
kako se izvadi KPR. Kada vidimo osobu bez svesti i disanja, prvo što treba da uradimo je da joj priđemo, da je blago protresemo za ramena i pitamo da li ste dobro, da li me čujete. Ukoliko ta osoba ne odreaguje na naša pitanja, vidimo da ne otvara oči, da nema nikakvog znaka, znači da ta osoba nije svesna. Sljedeće što treba da uradimo je da proverimo disanje. To se izvodi tako što zabacimo glavu osobe blago unazad, stavimo ruku na grudni koš i brojimo, to jest može neka osoba pored nas da broji 10 sekundi, mi se spustimo i slušamo da li osoba diše, da li se pomera grudni koš ka napred i da li osjetimo na našem obrazu udah osobe. Ukoliko ni to ne osjetimo, ništa se ne dešava, znači da osoba nema disanje i tada započinjemo KPR. Kada mi započinjemo KPR, u tom slučaju ukoliko smo sami, treba da pozovemo 194 i da stavimo na speakerfon službu hitne medicinske pomoći i da im objašnjavamo šta se desilo. Gde se nalazimo, ko smo mi, kakva je to osoba, da li je osoba starija, mlađa, da li je to dete, jer je to velika razlika za lekare, kako će pružiti tu prvu pomoć i koliko je to zapravo hitno stanje. Kada se to uradi, mi tada započinjemo već u toku tog razgovora kompresije koje se izvode tako što se dominantna ruka, odnosno koren šake, stavi na sredinu grudne kosti, preko nje se prepletu prsti i tada ispružimo ruke, ramena i započinjemo KPR. Radi se 30 kompresija i 2 udaha. Po novim smjernicama Svjetske zdravstvene organizacije ne moraju se izvoditi ti veštački udah, jer zbog virusa i određenih infektivnih bolesti ne moramo to da uradimo, ali same kompresije mogu da pomognu. Vidimo se za vikend. Spasi mi. Hvala vam mnogo na izvanrednom vremenu i što ste bili gosti naših razglednica. Hvala vama. Hvala.